Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Ljubiša. Da, izvolite. Mislio sam da popijemo piće. Ne mogu sad drugi put. Ja sam Ljubiša. To si već rekao. Mislio sam da popijemo piće. Rekla sam ti drugi put. Ovo je drugi put. Ti baš ne odustaješ. Obično ne prilazim ovako hajdučki, ali ovo je izuzetak. A, još jedan uporan. Dobro, što si teo da mi kažeš? Pa ne znam, nikad nisam stigao do ovog dela. To znači da si sigurno dobar za izbjegavanje.